4 puta 1 jednako je 4. 4 puta 2 jednako je 8. 4 puta 3 jednako je 12. 4 puta 4 jednako je 16. 4 puta 5 jednako je 20. 4 puta 6 jednako je 24. 4 puta 7 jednako je 28. 4 puta 8 jednako je 32. 4 puta 9 jednako je 36. 4 puta 10 jednako je 40.